prijatelji emisije. Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Vrlo sam dosledna i vrlo sam iskrena i vrlo sam nepromenjiva. Predstavljanje tadašnje naše zemlje na Expo 2005. u Japanu. A zbog čega se kajete? Svima savjetujem da se ponašaju prema vremenu u kome žive, ali ja ni toliko ne menjam sebe i malo mi je krivo zbog toga. Pa nemam nekih preteranih razloga da se kajem. Čime biste se bavili da se ne bavite muzikom? Sigurno vrtlarstvom. Verovatno bi bilo nešto vezano za umetnost. Opišite jednim pridevom muzičku scenu u Srbiji. Nema tog prideva. Siromašna. Da ste vi ministar kulture, šta biste prvo promenili? Prvo bih uradila da kultura bude jedna vrlo važna stavka u životu naše zemlje. Sigurno bi fokus malo bacio upravo na moju branšu. Zašto Beograd danas nema festival zabavne muzike? Zato što nema dovoljno dobre zabavne muzike. Ne postoji apsolutno nikakav izbor i sada već posle toliko godina ne postoji baš ni interesovanje, moram priznati. Da li je za uspjeh na muzičkoj sceni bitniji kvalitet muzike ili marketing? Pa trebalo bi ovo prvo. Međutim, imamo primjera vrlo živih gdje nula od pesme i nula od pevanja i uopšte jedna velika nula sjajno prođe jer te tupi od ujutru do uveče. Prljava su pravila, prljava je igra i laktanje i podmetanje nogu i to je taj neki marketing, ako možemo tako da ga nazovemo. Koliko ima kvalitetne muzike na domaćim televizijskim stanicama? Trebali bi malo da se ugledamo na hrvatsku televiziju i da vidimo kakvu muziku oni gaje, snimaju, puštaju, slušaju i uživaju u njoj. Jedna do dve emisije koje se bave muzikom uopšte u životu, ali jako siromašno. Da li biste učestvovali u televizijskom reality show programu? To je disgusting. Ne, hvala. Može li se u Srbiji živjeti od džeza? U Srbiji se ne može živjeti ni od dobre zabavne muzike, a kamoli od džeza. Evo, ja sam živ i zdrav i živim od džeza. Do duše radim ja svašta nešto drugo. Zašto je u zemljama bivše Jugoslavije danas dominantna turbo folk muzika? Pa zato što je sve turbo folk. Onako vredno se radilo na tome da to jedino opstane i da to jedino bude važno. Opišite jednim pridevom takmičenje za pesmu Eurovizije. Pa uzbudljivo. Dosadno. Kakav plasman Srbije očekujete na ovogodišnjem takmičenju za pesmu Eurovizije? Između dobrog i vrlo dobrog. Nešto mi to nije ni preterano bitno. Šta za vas znači Evropska unija? Lep, miran, spokojan život i pomalo dosadan. Komunikacija sa nekim svetom koji je prevazišao dječje bolesti koje mi i dan danas bolujemo. Šta za vas znači patriotizam? Pa svakako ne ono što se danas ovdje kod nas pod istom rečju govori i busa u prsa. Kad sam praktično u Njujorku već imao otvorene karte da napravim nešto od svoje karijere, rešio sam se vratim kući. Ja mislim da je to patriotizam. Šta spaja džez i balkansku etno muziku? Pa Vasil Hadžimanov. Džez i balkanska i rock i klasična i ne znam više kakva muzika su u stvari povezane. To je jedna muzika. Vaša najdraža pesma? Zlatni dan. Šta to stalno izvlači iz sećanja zlatom obojen dan. Ohrid. Šta cenite kod drugog sagovornika dvouga? Iskrenost, odanost, kreativnost, beskreno veliki talenat. Dugačka je lista da bi sad to stalo sve ovdje. Šta mu zamerate? Pa ništa. Što sam malo ja isti kao i ona i što nemamo apsolutno ništa od onih osobina koje su potrebne da bi se ovdje čovjek probio. Šta biste mu poručili? Možda da proba negdje napolju da radi. Mislim da bi onda bio cenjeniji i ovdje. Da bi mogli da svratimo do Kalinića da uzmemo te čureće kobasice. Prijatelji emisije.